Lucija. Ispričat ću ti jednu priču, Lucija. Jednostavno, kao kad se ploča snima. Lucija, tako si krhka i mala, kćer bi mi mogla biti. U mene je jesen uplovila i pijano kestenje pleše pod mojim nogama. Šta da se kaže, Lucija? Lucija, moja dragana. U mom srcu živi još ujed anđela. Ivicom odzvanjaju glasovi umornog naroda. Promrzle devojčice nude ljubav po trgovima. I žuti sneg pada raspuklim ulicama. Ines se zvala. Ne daj se, generacijo moja. Šapći mu vetar što pustoši Zagreb i Beograd podjednako. Ti nemogući noćni vlakovi, topli konjak u Subotici i mirisi istrošenih hotela što se zavlače u kožu, u kosu, u kosti. Zima je posvuda, dođi generacijo moja, ljubavnice. Još imam stari mornarski kaput. Lucija, nisam ti ovo pričao, ja nikad nisam video Amsterdam. Tamo se, kažu, putuje sam. Beli brodovi i crne marame oko vratova devojačkih. Žale mornare i ispijaju rum za brela. Obično neverne ili bolje verne same sebi. Krhkim kukovima ispraćaju svoje mornare na plovidbe dalekim morima sa suzama u očima i obećanjima. Nikada, nikada više, Maruška. Ili, kako se već zovu te čudne Niderlanđanke, sklone avanturama, alkoholu, incestu, neverne same po sebi, a opet sebi verne. Zima je posvuda. Dođi, generacijo moja. Dođi da se zajedno grejemo. Da se zajedno ne damo. Ne daj se, Ines, govorio sam joj. Ne dam se ni ja. Ne daj se ni ti, Lucija. Ne daj svojih 16 godina. Ovim godinama što kao crne ptice sleću na našu kožu, na naše ruke, na naše oči, da nas porobe. Lucija, samo da mi je još videti Amsterdam, Maruškin i Prelov Amsterdam, pa neka bude što biti mora.